Probleme smo krenuli da rešavamo još 2014. Prednosti su bile što je izmenjen zakon o specijalizacijama. Ministarstvo je uvidelo da ne treba da lekar radi dve godine u zdravstvenoj ustanovi da bi stekao pravo na specijalizaciju. Samom tom odlukom je učinjeno mnogo. Nadalje, koliko god da postoji zabrana zapošljavanja, postoje kadrovski planovi zdravstvenih ustanova. Svaka ustanova koja je u skladu sa kadrovskim planom može da radi prijeme i da traži dopune upražnjenih radnih mesta od strane Ministarstva zdravlja. Sa tim, opšta bolnica funkcioniše odlično. Normativ za opštu bolnicu je 125 lekara, ja to uvek kažem, a mi na raspolaganju imamo 121 lekara. Uvek u šali kažem, ako četiri čoveka treba da poremete rad bolnice, onda je problem u organizaciji i ne u kadru. Počeli smo sa davanjem specijalizacijama, imali smo veliki odliv, preko 20 ljudi je na specijalizaciji. Počeli smo sa davanjem suspecijalizacija i lagano nam se već ti ljudi, odnosno lekari, vraćaju. Zvanično za sada imamo specijalista endokrinologa, očekujemo odbranu radova dva specijalista gastroenterologije, očekujemo odbranu rada kardiologa, očekujemo odbranu rada reumatologa, tako da ćemo u narednom periodu, zavisnosti od obaveza profesora na fakultetima i organizovanja ispita, dobiti subspecijaliste koje do sada nismo imali. To će biti veliki benefit za naše građane, jer po potrebe svoje zadovoljiće u Pirotu neće morati da idu ka Nišu, odnosno ka Beogradu, sem u izuzetnim slučajima kada se radi o najtežim pacijentima za koje mi nemamo ni kapacitete, jer ne postoje džaba klinike za endokrinologiju ako bi mogo sve da reši endokrinolog u matičnoj ustanovi. Gde imamo probleme za sada? Na kojem odeljenjima? Problemi su sukcesivno taman, pomislimo da smo nešto rešili, rode se na nekom drugom mestu. Za sada nam je mali problem u službi za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja, ali očekujemo već sledeće godine i naredne godine povratak dva specijalista i ove godine još jedna koleginica upisuje specijalizaciju iz urgentne službe, tako da ćemo se kompletirati i izgurati taj problem. Mali problem imamo standardno na radiologiji gde smo morali da vratimo jednog penzionera koji trenutno pomaže da se služba očuva. Imamo 7 izvršioca, što je sasvim pristojno za naše potrebe, i imamo problem koji nam stoji, a koji se nadam da ćemo početi da rešavamo već sledeće godine na ginekologiji. Trenutno imamo 6 izvršioca, a trebalo je da je bude najmanje 8 da bi mogli normalno da funkcioniše. Ono što je bitno, mi tu imamo na specijalizaciji već 2 lekara i ove godine još u stvari imamo 3 lekara na specijalizaciji i nadam se da ćemo sledeće godine dati 4. specijalizaciju iz ginekologije, tako da ćemo u narednom periodu i taj problem kompletirati i rešiti. Da li je sve u redu kada je broj pedijatara u pitanju? Broj pedijatara u opštoj bolnici je u skladu sa normativom. Institut za javno zdravlje je odredio da je normativ za opštu bolnicu Pirot 4 pedijatara, mi trenutno imamo 4 pedijatara koji rade. Dovoljno je za normalno funkcionisanje, ali nije dovoljno za pruženje kontinuirane zdravstvene zaštite, tako da u saradnji sa lekarima domova zdravlja koji dolaze nama na ispomoć, odnosno dežuraju radnim danima, subotom, nedeljom, državnim i verskim praznikom, uspemo da kompletiramo i kontinuiranu zdravstvenu zaštitu.